Inače sam bloger, nisam starleta ni pevačica. Ćao svima, ja sam Stefan Pavlović. Stefan Pavlović Sale. Poznati kao Sale Official. Kosa mi je raščupana, vetar je kriv za to. Ja sam od uvek želeo da me ljudi prepoznaju. Odavno kod nas se nije pojavila osoba koja radi to što radi on. Ja da sam htela da budem kurva, mogla sam. Kako uključim kameru, tako snimam. Prete da će da me nađu, ubiju, kidnapuju. Ja kažem, samo mi recite koju periku da stavim, da možete da me prepoznate. Ja sam jedan sasvim normalan dečko. I kad jednom počneš, nema nazad. Šta sam dobila?